Bobana Trajković, po struci stomatološka sestra. Nama je žao što smo došli do ovakvih epiloga nakon toliko godina vernosti našim idealima u opstanku nas ovde na terenu. Mislim da se granice normalnosti polako gube i da mi klizimo u društvu podobnih i rođaka. Naši pozivi su velika odgovornost prema stanovnicima ovih sredina. Mislim da se mi kao društvo da klizimo u nekom beznađu, vođeni ljudima koji vladaju zakonem jačeg, podobnijeg ili kako god. Pored toga što se tu radi o ljudima koji nisu školovani za funkcije koje obavljaju, oni sada donose razdor među nama, među stanovništvom. Oni su ti koji odlučuju da se prima nekvalifikovani kadar, a o nama naravno da niko i ne priča. Mi koji imamo godine iza nas iskustva, rada i naravno imamo godine laži, pošto nam obećavaju već koliko godina bit ćemo primljeni pri Republici Srbiji, ali ništa od toga. Mi nemamo ništa protiv, da se razumemo, ovih ljudi koji su primljeni. Niti njima, sa srećom, mi ne želimo da naškodimo njima, ali na osnovu čega su oni donosili odluke? Ko su ti koji su odlučili da budu oni? Ko su ti, gospođo Bobana, znate ko je? Privremeni organi. To su oni. Oni su pravili spiskove, oni su ubacivali ljude, oni su izbacivali ljude. Na osnovu čega? Na osnovu čega nije izbačena lista primljenih kandidata? Zar to ne treba da bude na oglasnoj tabli, a ne da se ljudi zovu u 12 sati i dođe da potpišeš ugovor ili kako već? Mislim da je ovo stvarno sramota. Ljudima je svega više preko glave. Ovom nepotizmu treba da dođe kraj. Ovo je stvarno bezobrazluk. Šta očekujete da će se desiti nakon ovog protesta? Naravno. Naša je želja ovako, da se da direktorica siđe i objasni ko je odlučivao o onima koji su sada i trenutno došli da se zaposle ovde. Ja odlično znam koji jesu i sad ću vam reći, evo upravo ovako. Ovde sam da iskažem nezadovoljstvo zbog lažnih obećanja. Prethodnih 10 godina radila sam u Dom zdravlja kao stomatološka sestra. Više puta sam išla na razgovore sa nadređenima, po znacima navoda. Išla na razgovore. Uvek su bila lažna obećanja. Marija, vratit ćemo te na posao. Ja nisam tražila nikakvo zapošljavanje, nego vraćanje na moje radno mesto gde sam ja radila. Pri Republici Srbiji. Želimo da se naš glas sa Kosova i Metohije glasno čuje do Republike Srbije i do predsjednika Vučića. A šta je bilo s vama? Zašto ne radite? Želim da napomenem takođe da je za vikend bilo menjanja imena onih koji su prošli i da čestitam svim onima koji su prošli. Pravdu hoćemo, jer realno nisam tražila zapošljavanje, već povratak na posao. Taj povratak na posao ja čekam punih 10 godina. To su bila samo lažna obećanja od nadređenih, od gradonačelnika, od svih redom. Znači, ovde je više kraj. Mi želimo da se nas glas čuje do predsjednika Vučića, pa da se vidi dokle ćemo i šta ćemo. A možeš da objasnite ostali bez posla? Zbog čega sam ostala bez posla? U otkaznom rešenju Nebojša Milanović nije napisao zbog čega sam ostala bez posla. Razlog nema. Vi možete da pitate svakog stomatologa ovdje sa kojim sam ja radila, da sam ja bila iskusna stomatološka sestra, da sam radila i oralnu hirurgiju, da sam radila i ortodonciju, da sam radila i dečiju i preventivnu stomatologiju. Sve živo smo radili, i ja i koleginica. Jeste vi tužili nekoga zbog toga? Jesam tužila, ali nisam dobila nikog, nažalost. Ne možemo protiv jačih. Jer ne možemo protiv jačih. I to mora da se shvati. Znači, želimo samo da se nas čuje, naš glas sa Kosova i Metohije. Jer ovo zapošljavanje nije išlo po socijalnoj karti. Da je išlo po socijalnoj karti, mene ne bi sada bilo ovde, verujte mi. Bila sam i u kancelariji za Kosovo i Metohiju, u predsjedništvu. I tamo su bila lažna obećanja. Ali, nažalost, ništa. Bila sam radno angažovana u zdravstvenom centru Vranje, pošto ovde niko nije imao sluha za mene. Išla sam u Vranju 3 meseca. Meni je stvarno neizvodljivo da ja putujem Gračanica Vranje svakog dana. I pozovem u kancelariji za Kosovo i Metohiju gospođu Svetlanu Miladinov, da joj zatražim pomoć, da li može nekako da mi pomogne da budem ovde radno angažovana, jer sam već bila pri Srbiji. Gospođa meni kaže,
Pa odlično, dobili ste posao u Vranju, što ne pređete da živite u Vranju? Meni nije poenta da se ja selim odavde i da pređem da živim u Vranju. Da sam htjela, otišla bih mnogo ranije, ne bih kupovala ni plac, niti bih gradila kuću zajedno sa mužem. Ali njihova je poenta da se mi selimo odavde. Ja sam ovdje bila samo radno angažovana. Pri Srbiji ja imam samo 3 meseca radnog staža. Ja sam bila pri kosovskom sistemu, ne pri srpskom. Pri srpskom sistemu samo 3 meseca radnog staža i to je zdravstveni centar Vranje. Koji su vaši dalji koraci nakon ovog protesta? Šta planirate? Mi želimo samo da saznamo ko je zaposlio ove kandidate. Na osnovu čega? Na osnovu čega? To želimo da nam objasni direktorica. Dimitrijević. Jovica Stević, laboratorija, 26 godina imam radnog staža u Domu zdravlja ovde. Reći ću samo 2 rečenice. Žao mi je što politika se umešala u zdravstvo. To je najveći problem što nam odlučuje politika, a ne odlučuju stručni ljudi koji su zaslužni za sve ovde ljude koji su sad trenutno ovde ispred Doma zdravlja. Žalosno je što doktorka Mira ne izađe, a mislim da hoće, da objasni ljudima ko je zaslužan za prijem svih radnika i preko kojih struktura, preko kojih rodbinskih veza su se ti ljudi primili. Primili su se ljudi nestručni, primili su se ljudi koji su, da kažem, ajde, momci, devojke, trebaju da se zaposle, trebaju da rade, ali uopšte nisu gledali, kako kaže drugarica i koleginica, te socijalne karte, žene koje imaju evo sa malom decom, treba oni da se uposle, a ostalo kad dođe vreme za njih i oni da rade. Ako može nek izađe i nek kaže koliko ima stomatoloških sestara u Domu zdravlja Gračanica. Jedna stomatološka sestra na stomatologiji zvanja stomatološke sestre. Samo pozvati direktoricu da ne izađe, da objasnite da spisak imena je izašao. Direktorica sve ovo posmatra. Tu sam izbačena, ovo je stvarno sramota, ja više ne znam šta da kažem. A šta ste po zanimanju? Tu u školu, niste farmacijski tehničar. Da li se slažete da jedna ekipa od nas 3 ili 5 da odemo do direktorice, nadam se da će... Samo da porazgovaramo. Pokušajte da razumete jednu majku koja je rodila 4 dece, živi na Kosovu, pogotovo nemogućim uslovima za opstanak bez rešenog egzistencijalnog pitanja. Hvala. Vidite koliko ljudi je okupila ista nepravda i ista muka. I ovo je nešto što traje godinama. Ostali smo bez većine institucija srpskih ovde na Kosovu, ostalo nam je samo još prosveta i ovo zdravstvo. A evo i zdravstvo su odlučili da nam unište zapošljavanjem preko rodbinskih veza i preko partijskih veza. Nama je ovo oslonac opstanka ovde i mislim da zapošljavanjem na ovakav način bukvalno će i oterati ovo malo ljudi što je odlučilo da čvrsto ostane ovde i ne daje se prilika. Ovo je stvarno jedna tužna situacija gde se ne daje prilika ljudima koji su odlični da ostanu ovde, koji žele da ostanu ovde, da grade svoje porodice ovde, nemaju jednostavno mogućnosti. Ne ceni se niti rad, niti radno iskustvo, niti obrazovanje, tako da mi bismo ovde trebali da izađemo sa jasnim zahtevima. Ako se slažete, jedan od njih bi trebalo da bude da ovde stoji spisak svih primljenih radnika sa njihovim obrazovanjem, sa njihovim radnim iskustvom i sa njihovim socijalnim statusom, pošto je to bio jedan od uslova. Drugi zahtev bi trebalo da bude da se politika više ne meša u odabir onih koji jesu ili nisu podobni, nego da ljudima daju priliku da ovde žive i rade po njihovom obrazovanju, po njihovom zalaganju. Ja bih pozvao i na krivičnu odgovornost svako ko se meša u ovaj izborni ciklus, svako ko je na bilo koji način pritiscima ili na politički ili bilo koji drugi pritisak ljude, da kažem ovde, selekcionisao na način kako su oni hteli. I eto, pozvao bih i jednu, da kažem, nezavisnu komisiju, naravno ponavljanje ovog konkursa i da sledeći konkurs bude praćen sa jednom nezavisnom komisijom i da se na jedan nezavisan način izaberu kandidati. Ljiljana Marković, živim u Gračanici, majka 4 dece, samohrana. Protest zato što konkurisala sam za posao koji nisam ni pozvana na razgovor.
Meni ovo znači jer već mi je 36. godina, prvi put znači da idem na konkurs. Pre toga nisam na birovu sam bila svo vreme. Krivo mi je zato što eto, nisam stručno obrazovana, spremačica, čula sam da se traže veći broj, pa sam htjela da konkurišem da ne bi živjela samo od socijale, znači od socijalnih davanja se ne živi. Majka sam, podstanar, sve treba, 4 dece, ipak državni posao, ipak neka stabilnost, neki osjećaj drugačije kad imate državni posao nego kad očekujete socijalna davanja. Da li imate zamerku na to kako je komisija radila svoj posao i čuli smo od ovih ljudi koji protestuju da su se tu našla lica koja ne zaslužuju? Moguće da ima lica koja ne zaslužuju taj posao, ali ja mislim da nije problem da zaposle one dete u 20 godina. Biće još zapošljenja. A šta ćemo mi koji smo već u nekim godinama? Biće posle kasno, reći će, već ste stari za taj posao, treba da se izdržava porodica. Naprimjer, oni su trebali da gledaju kome je stvarno neophodan posao. Da bi mogao da opstane, da... Eto, decu treba da se školuje. Sutra treba škola. Ja vidim po sebi, nisam školovana, tražim spremačice, ne biram posao. Da bi ta deca sutra imali školovanje, obrazovanje. Ali oni to ne gledaju, očigledno. Ja sam ovdje došla da iskažem svoje nezadovoljstvo. Majka sam 2 dece, bez posla, diplomirani sam ekonomista u struci i na razgovor za posao, nažalost, nisam ni bila pozvana, a također nisam ni primljena. Još jedno nezadovoljstvo želim da iskažem za pomoć koju nam je Republika Srbija obezbedila zapravo za sve nezaposlene. Ja sam među njima, ali ni tu pomoć nisam dobila. Stvarno želim da znam koji je razlog. Također sam već dugi niz godina tražila i obraćala se nadležnima ovih institucija. Nisam nailazila na razumevanje i stvarno sam nezadovoljna. Kao što su rekli, nas neće preterati Albanci, nas će preterati ova ovdje vlast koja je nerealna i nerealno se odlučuje i daje posao i onima koji stvarno možda i nisu. Što se tiče nas kao direktora zdravstvenih ustanova, konkretno ću pričati u svoje ime, konkurs smo raspisali i popunili sva mesta u kadrovskom planu koja smo mogli da popunimo. Znači, Dom zdravlja Gračanice je raspisao 52 radna mesta i shodno medicinsko i nemedicinsko osoblje je bilo negde, da kažem, polovično. 50% je radnih mesta bilo za medicinska, 50% za nemedicinska radna mesta. Kod nas se javilo 750 ljudi je konkurisalo, međutim ti su kandidati pretežno konkurisali u sve 3 zdravstvene ustanove gde su bili raspisani konkursi. 52 ljudi će biti primljeno i ono što želim da kažem je da verujem da ima opravdanih razloga za nezadovoljstvo, ali ono što mogu kao direktor ove ustanove da kažem je da nismo u mogućnosti da primimo veći broj i da svakom našem sugrađaninu izađemo u susret i primimo ga da radi. Ovde kažu ljudi da je bilo političkog uticaja i da je to bilo presudno za prijem radnika u radni odnos. Je li to tačno? Ja zaista o takvim vašim konstatacijama ne mogu da odgovorim na takvo pitanje. Ono što smo mi radili kao ustanova je da smo formirali komisiju, da smo zvali kandidate, pretežno smo zvali, možda nismo sve kandidate jer bio je veliki broj kandidata, ali smo veći deo kandidata pozvali na razgovor i za svako radno mesto je oformljena komisija i ja sam dobila predlog komisije za kandidate koji su primljeni. Ubićete nekog. Nije istina da je komisija odlučivala o prijemu. Komisija nema ništa s tim. Da li su u konkursu tražila radna komisija ništa ne odlučila? Vi znate da smo ja i Bobana radile ovdje, je li tako? Radno iskustvo se naravno tražilo. Zašto ja i Bobana nismo bile primljene, recimo? Zato što sam ja ovdje radila 3 godine, kao što i sam znate. Radila sam s vama, je li da? Da. Marija, vi ste radili kod nas i bili ste tu, ali znate lepo da je jedno radno mesto kod nas za zubnog asistenta. Ja zaista ne mogu da primim više od jednog.
objavljuje 2. Ja vam kažem, kod nas je bilo jedno radno mesto, jer mi u kadrovskom Ali vi ste tražili sa radnim iskustvom, je li tako? Ko je Aleksa Sekulić koga ste zaposlili na mesto stomatološke sestre? Nemate potrebe da se tako Otišao je za Beograd pa se vratio i zaposlio. Da vam kažem nešto, nemate potrebe da se tako ponašate svako Mi smo od vas. besni, vi to morate da shvatite. Vi imate pravo da se žalite u roku od 15 dana, imate pravo da vi... Koje prijeve? Koje prijeve da šaljemo? Kome da šaljemo prijeve? Kome da šaljemo prijeve? Kome da šaljemo prijeve? Kome da se šalimo? Da li ste vi pročitali moj CV kad sam ja predala dokumenta? Jeste? Jeste? Jeste pročitali svaki CV? Niste pročitali nijedan CV. Niste pročitali. Da ste pročitali, znali bi da sam samohrana majka, 4 dece, podstanar, živim od socijalnog davanja. Ne znamo. Vi znate lepo da što se socijalne karte tiče, što se socijalne karte tiče, to nije dužnost direktora, to je dužnost nadležnih u privremenom organu da vode računa o socijalnoj karti i da na osnovu toga nama daju predloge. Upravo ste rekli sada. Upravo ste rekli sada. Direktorice, da li je dostavljena bilo kakva socijalna karta od strane privrednika? Konkretno nije nama data neka socijalna karta, ali smo dobili predlog za pojedine kandidate. I vi ste se vodili tim predlogom? Pa nismo se vodili svim predlogom, jesmo usvojili pojedine ljude koji su primljeni, ali nismo sve. Dakle, u ovom slučaju je bila presudna socijalna karta, a ne obrazovanje? Ne. Evo, primili smo višeg fizioterapeuta koji ima prosječnu ocenu tokom studiranja 9,04. To je presudna... Ma ne gledate se prosječna ocena, doktorka, nemojte da pričate, kako ste gledali prosječnu ocenu? Ne gledate prosječna ocena, gleda se nešto drugo, nemojte da pričate. Ne govorite istinu.